Šta te zanima? Bilo mi je malo neprijatno, moram da priznam. Bilo mi je neprijatno. Da li ti je to povredilo? Pa, ne znam više šta još može da me povredi. Toliko toga me je već povredilo da više ne znam šta više. Ali, možda jeste na neki način. Bilo mi je neprijatno više, ono. Nije me povredilo, iskreno. Nego mi je bilo malo neprijatno, zato što su svi pogledali u mene u tom trenutku i danas sad su svi prilaze mi i pitaju me sam okej, okay. Mislim što ne bi bilo okej, okay, tako da mi je, ono, malo mi je bilo samo neprijatno, to je to, ali da me povredilo i nije baš nešto, iskreno. Da, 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 da.